U jednom od prošlih videa smo govorili o tome ko su sportisti i šta to uopšte znači. Ko je razumeo, shvatit će. Ali sada bih mogao malo da ličnim primerom pokažem i još malo samo razradim te definicije o kojima sam tada govorio. Ali uvod ne bi bio takav kad bi odmah krenuli na temu, zar ne? Pa, da vidimo sad to malo sa druge strane. Počet ćemo kao sastavi srpskog jezika gde mali Perica, da se ne uvrede svi koji se tako zovu, potpuno bezbrižan i u dečačkim mislima odlazi u školu gde se susreće sa vicevima o sebi i to samo zbog toga što želeo ili morao da napusti svoje detinjstvo i pokuša da nauči nešto. Bila je jesen u mnogima od nas, u pesmama, a i za neke opet žuto lišće i vetar označava početak kraja nečega. Mali Perica, u daljem tekstu svlačimo ga, Aleksandra 402, pokušava nešto, a nikoga ne tera na to. Vetar je bio sve jači, okolina mu se rugala na njegove izjave i odluke, ali mali Aleksandar 402 i dalje nešto pokušava. Nije to uvek lako objasniti ni samo sebi, malo još teže najboljem prijatelju to objasniti, a možda i najteže širom auditorijumu, kao što ste vi, na primjer. Jer zašto bi iko normalan, pored automobila, išao peške? Čemu toliki komfor za koji su nam govorili i sada preko reklama sugerišu da je to ono što nam treba, taj komfor, to, ta opuštenost? Više ni palačinke ne znamo da napravimo bez kurirske službe. Kuda vodi ta, nazovimo je, sloboda, gde nam svi govore kako i zašto i šta je najbolje za nas? Ispada da sloboda danas predstavlja samo grupu odluka koje moramo, podvlačim, moramo da donesemo i za koju god slobodu da se uhvatimo možemo uživati samo ako platimo. E sad, čemu sve ovo razgovoranije do sada? Zašto taj mali Perica i kakve on ima probleme, odnosno Aleksandar 402? Vožnja koju ćete vidjeti u nastavku videa je moj, to je Pericin, odnosno moj, kako god to vaš da nazovemo, doprinos u borbi protiv masovnih napada na ono što je nekad imalo drugačiji smisao, a to je ta sloboda koja nam se Bog zna nudi. Budi samo svoj, ali uz naše proizvode. Sledi svoja pravila, ali promeni u najmanju ruku svoj pol. Da bi sledio ta pravila. Ne znam zašto to tako. Jednom sam video čak reklamu dok sam se vozao. Misli da sam je i uslikao. Ne mogu da nađem sad tu sliku. Već sam je tražio. Reklama na bilbordu Novom Sadu gde ja živim i to tu negde oko centra Novog Sada. Bila je slika poslastice i piše velikim slovima, je pisalo uživanje nije greh. Sad pazi, zamisli sad, proizvođač konditorskih proizvoda koji je tako se reklamirao, daje o sebi za pravo da podržava sedenje, ležanje, žderanje, otpadanje od blejenja sa katastrofalnim posledicama po zdravlje, okolinu pa i globalno društvo. Kao što govorim već i kao što sam rekao, iako ovaj video koji sledi snimljen na rubu leta jeseni 2022. leta gospodnjeg, sećam se da kao i verovatno mnogi od vas što rade i u kakvim su situacijama, toga dana sam došao premoren sa posla. Moja je sreća ili nesreća što u moj posao je uključena velika fizička aktivnost, kretanje i to svih 8 sati. Pa kada dođem kući nije mi ne do vožnje ili nekog treninga, nego me mrzi i da držim daljinski u rukama iako inače nemam TV, ali vi sad zamislite da imam, recimo. Ta ogromna borba protiv Golijata, mrzovolje i lenjosti preteča svega lošeg, nekako se pretvara u hoću, želim, moram i trebam. Sloboda. Šta je sloboda i za Pericu i za sve nas? Pa sloboda je upravo u moći da nešto odbiješ, a ne sposobnost prihvatanja i adaptiranja. E, tako sam ja ipak posle napornog dana navukao rukavice, kameru, seo za bajs i krenuo kuda god me točkovi odveli. Mislim da imam Balašević neku pesmu, vrteli se točkovi, mogu, dobro, to ćemo možda na nekom drugom kanalu. I ne samo da su me odveli ti točkovi, nego sam baš uživao u tome. Neverovatna snaga i volja se pojavila, a naposledku i uživanje koje možeš imati, takvo uživanje samo posle dobrog treninga.
mnogo bolji od čokolade, verujte. Tako da pozivam vas da ostanete sa mnom, jer za ovakav video se, pored svih obaveza koje čovjek može da ima u toku dana, a da nema ženu i decu, pravi 5 do 7 dana i to 3-4 sata svaki dan. Tako da ja razumem da nije video piramidama, drevnima, zemaljcima ili kuvanju ili tako nekim stvarima i da sa to neće privući milijarde gledalaca, ali vi koji već inače pratite ovaj kanal i koliko toliko me podržavate, a većina vas to radi, hvala vam svakako, mislim da će vam ova tema i ovaj video biti interesantan. Iako sam već par puta imao slične uvode, ali svaki put ja se ponovo ozarim kad su ovakvi treninzi u pitanju. E sad, radi bolje preglednosti, stavio sam GPS podatke, naravno komentarišući celu vožnju za koju smatram da je meni, što sam je za mene, bila izuzetna, jaka i da sam odradio dobar trening. Da ne zaboravim, pre neki dan mi se desio defekt na bajsu, nevezano sad za ovu vožnju, ali evo u ovom trenutku baš u povratku sa posla je pukla ona kuka što drži zadnji menjač. Izdržala je skoro 40.000 km od kad sam kupio ovaj bajs, to je već nekoliko godina, jel? Međutim, problem je u tome što se taj deo čeka, pa onda se štelovanje menjača i tako taj neki mini servis, jer ona je onako tipska, to nisam ni znao da to, ali eto, dok nije puklo, to nisam ni iskontao. Tako da, eto, prilike za nove pobede i novu slobodu i uživanju u ličnom komforu, kao i potvrda opet za onaj video ko su sportisti. Tako da sam ja odlučio sad da kaznim sam sebe pozitivno i da idem peške gdje god da idem, skoro gdje god da idem, jel? Pretežno na posao, da idem peške da čekam taj deo, to je ukupno 2 nedelje. Tako da ćemo Perica i ja zajedno da skakućemo do posla i nazad i mogu vam reći nisam se pokajao za sad. Ali, ako niste odustali do sada, krenimo na ovaj video. Let's go! Yeah.
kako sad ja da nastavim priču posle toliko minuta uvoda, pošto ne kažete da uvod koji sam ispričao traje 7,5 minuta skoro, majko. A dobro, nećemo to nazvati uvodom, to ćemo staviti da je kao deo videa. Zbog takvog dugačkog uvoda, malo ćemo skratiti ovaj drugi deo vožnje, odnosno vidjet ćemo samo highlights, najinteresantnije po meni, za mene, trenutke. Da, ajde da pričamo malo, gde se sada nalazimo? Mi se sada nalazimo na obodu Novog Sada, u stvari, evo, pogledajte mapu, eto. Znači, to je, recimo, to su neke spoljne granice Novog Sada i ovo je oko zatvora na Klisi, ništa, ne brinite, u redu je, dobro sam, sve kako treba. Brzina za mountain bike po asfaltu je onako dosta dobra, mogu da vam to prijavim. I evo sad ovaj deo baš puta, ovo mu dođe kao autoput za bicikli, recimo. Znači, voziti se, kako bi ja sad to, da, ovde sam stao da bi stavio svetla, jer ja sam malo pojačao ovde boje, odnosno svetlinu kamere, pa se to ne vidi, inače već polako pada mrak i da ne bi posle to radi. Voziti se ovako 28, 9, 30 na sat, bilo kojim biciklom, pa ajde kažemo mountain bike-om koji malo jače to za mountain bike, je kao, recimo, kad se nalaze, ove koji ne znaju, kad se nalazite u kolima na autoputu, pa idete, recimo, ne znam, recimo 180, 190. Znači, tu ste već onako u finim obrtajima, što bi se reklo, i motor se malo dere, ja vrištim iznutra, i recimo da je tako neko opterećenje kao kad bi kolima dalje. E sad, ova devojka me baš iznenadila na biciklu ispred, sad ćete videti, ona vozi onaj jednobrzinac, onaj sa, ne znam da li ima korpu, ali to je ta varijanta bicikla, najobičniji, i onako, jezda sam ja već i umoran i sve, već sam ja tu dosta se izgasirao, ona ne popušta, čoveče, vozi ekstra. I sad ja sam nju kao obišao jedan deo puta, vidjet ćete, posle sam stao da malo još podesim kameru ili šta sam radio, menjao bateriju, ne znam, nisam, ne sećam se. I ona mene opušteno obišla već brzo i jedva sam je posle i stigo, tako da svaka je čast. Lepe su to vožnje, ovo je već onako, ja jesam u majici, ali to ne znači da je toplo uopšte, vidite ljude kako su obučeni oko mene, to je već onako, ima jedno, ne znam, 13-14 stepeni, nema više, možda je čak i manje bilo, ali ja sam se bio onako baš pregreo i pada mrak. Posle ovoga me uvotila i ona temperatura, da li zato što sam bio... A nije, posle ovog ima još jedna vožnja uz venac, to ćete vidjeti isto, bilo je gaz, ali uzbrdo uz venac i to ćemo da izmontiramo. E sad, ne znam šta hoćete pre da vidite, mislio sam ova svetla da vam pokažem šta sam nabuđio. Imam dve varijante svetala, evo, to je ta devojka, znači ja sam isto ugasio kameru na moment i stao se, ono je mene obišlo i piči baš. Dobro voziš, svaka ti čast. Samo tako. Da, ona je tu odgovorila kao, ja, hvala, ne znam šta, stvarno, mislim, za devojku koja ide na kafu, verovatno negde, ili se vraća od negde. Baš onako fina vožnja. E, ovaj deo puta isto obožavam, to je ovaj, kad se ide prema Novom Naselju, od groblja za ove što su u Novom Sadu, ovde volim da ga zaurlam baš onako koliko god može. Stvarno nekad pomislim, jao, kako bi izgledalo da imam neku specijalku ili neki, kako vi to nazivate, te brzince, obične, te stanke, koliko bi ja tu P50 išao, verovatno. Ne znam, ima par nagoveštaja da ću jednog dana da probam od drugara, kolega koji ovo svakako prate, i pozdravljam vas. Prvenstveno mislim na ove što vozim sa njima.
da ćemo se jednom zamenuti neku kilometražu biciklova, to će biti zanimljivo gledati. E da, ovde preći, znači ljudi, je ono, bolenje one stvari, pogotovo kamioni, da naravno nećemo to ni da komentarišemo, ja sve pričam kako oni nisu toliko, ali sve manje dokaza da su tolerantni, ali dobro, da, šta da radimo, tako to nas okružuje. Da, pa pazite kad prelazite, ja sam pisao ovaj priča u stvari u nekom od prošlih videa koji gledao, i mogu vam reći da sam naišao na zanimljive podatke. Ajde prvo se vratimo, no, pišite u komentarima šta hoćete sledeći video. Mislim, ja imam 1000 varijanti ideja, ali eto, ajde, ako vas to interesuje, ta zimska oprema i šta sam sve kupio, odnosno ova svetla, ovaj prednja, kako to kod mene funkcioniše, kako sam do njih došao, i fantastično su, imam dve varijante svetala, ovaj, napunjive baterije, pa eto, ako hoćete možemo to da istestiramo. Šta sam pričao, Bože, pre ovoga, ja sam teo nešto da vam kaj, dobro, nema veze, sad setit ću se, što ne volim da prekidam pa da ponovo, nećete vidjeti kako prolazim kroz crveno, to ti nećete vidjeti, da me posle ganjate. Jo, Bože, mada to. E, da, nema veze sad, ajte, šta sam pričao sam. Uz Venac, to je jedan od sledećih videa. Bajs je inače u ovom momentu u servisu, videli ste slike onoga što mi se desilo, pa mi je moj drugar, kolega, više drugar nego kolega, ovaj, rekao da u servisu da to treba tako da pukne, da bi se sačuvao menjač. Sad, koliko se menjač sačuvao, to ćemo vidjeti kad kupimo ovaj, stavimo ovaj novi deo. Ali eto, mislim da će to biti dosta za ovu godinu što se tiče troškova za bajs. Nijem neku tabelicu gde ja to vodim, pa ovaj, ću vam reći na kraju godine. Sad opet, nemojte to, ima ljudi koji voze mnogo skuplje vajse, da su im delovi još skuplji i dosta skuplji nego kod mene, pa onda ovo moje možda deluje i smešno, ali što se tiče mene i mojih ulaganja, ja mislim da sam ove godine baš onako malo prevazišao sebe. Vidjet ćemo do kraja. Unapred se izvinjavam, ali u stvari, ajde, ovaj, dajte neke donacije, neka sponzorstva, mora kupim kameru, ljudi, šta mi je, ja što sam vidio jedna GoPro, da, zašto se izvinjam, zato što ovaj, pao je mrak, a stabilizacija se automatski isključuje, jel, na mojoj GoPro, staroj petici, i onda malo deluje slika tako kako deluje, nije baš lepo za oči. Da vratite pažnju na ovog dečaka koji inače nisu novosadske tablice, ali nije to ni bitno. Znači, bolenje, apsolutno bolenje, znači, strašno. Ovaj, mrak je pao, da, nema stabilizacije, što ćete sad vidjeti uspešno, evo, kako to sad izgleda. Ovaj, nema stabilizacije slike, a još uz to ovaj chest mount da mi stoji kamera, mi se vremenom olabavi, ni to nije baš u cvetu mladosti taj držač kamere, ali ajde, izdržat ćemo još malo. I onda sve to delo je još gore. O, i tako da, ali video sam, ima bila neka sedmica, se prodavala nešto kratko, GoPro 7 Black, i to čak za 150 evra. Sad kakva je, takva je, majkom, za 150 evra. Ovaj, ali evo i ovo, vidite, je li ovo normalno vamo da se dešava to po pešačkim stazama, gledajte Leopard Kid, mislim. Ali, tako da, trebalo bi, ko zna, možda mi Božić bate, neki drugi bate ili seka ili neko treći donese za Novu godinu i za Božić kameru, a, ko zna, ne, nikad nije kasno. Jeste, sve vreme je ovo bilo, vidite kilometražu, vidite vreme za koje je to pređeno, naravno trenutno brzinu vidite isto dole. Šta da kažem o toj vožnji? Možete kažete šta god hoćete, ovaj, kogod misli da je ovo jednostavno i da je lagano i da nije strašno, nema problema, nađemo se u gradu i krene. Isto ovako, ne kažem, možda ste u pravu. Ja vozio sam sa ovaj, onim drumašem, znate onaj video, skoro isto ovu turu, i meni nije bilo jednostavno. Ali, sa mountain bike jeste malo komplikovano, treba snage, i, ovaj, ali nema veze, ja sam bio raspoložen, to je ono što je bitno.
I nekako, valjda već zagrejan od posla i baš sam onako dao koliko god sam mogao sve od sebe, naravno bez jedne pauze, znači ovde ima možda 2 minuta pauze ukupno dok sam promenio bateriju i stavio ovo svetlo na bajs i ovaj, još jednu pauzu, vrlo brzo, nije to ni pauza, to je stanka, ono, kako da to nazovem, gde sam ponovo stao da bi samo svetlinu, ovaj, osetljivost na svetlo podesio na kameri i nastavio dalje da vozim. Mrak je već pao, znači, inače vreme, sad vi gledate ovaj video, nedelja je, znate kakvo je vreme na polju, znači katastrofalno vreme i ovaj, nema veze što mi bajs u servisu, ali da, inače, taj deo, to malo govance, ta kukica koja je inače iz jednog dela malo onako profilisana da možda upadne u žljebove rama, kako bi to trebalo, ovaj, to će košta neki skoro 2000 dinara. Znači, taj jedan mali deo, neko bi rekao, buraz, uzmi šraf, zabi na neko gvožđe i doviđenja, da, može i tako se uradi, naravno, ali ako ćemo da se zezamo, onda da, da, glumimo da smo nešto i onda, ovaj nema svetla, pogledajte, to je sad kratak je bio taj deo, ovaj, znači kako izgleda, ja njega stvarno nisam vidio, znači čovek na biciklu bez svetala ide i evo ovde vidite, sad ćete vidjeti još jednog, pogledajte, znači stvarno neuočljivo, ne pričam o kaznama i o policiji, stvarno, onaj prethodni me prepao, znači bukvalno me čovek prepao, ne očekujem ga uopšte, znači ne vidim, malo me i ovo svetlo neko od izloga zasenilo i nisam ga vidio. Ljudi, brat, kupite svetla, najobičnija 300 dinara kod Kineza i mirni ste, garantujem, baterija vam traje 6 meseci. Znači, nemojte se zezati, ne morate da imate reflektor i da patite ko i ja sa svetljima. Ali, brate, ne vidite se uopšte. I to bi bilo za ovu vožnju, pošto smo odugovlačili s onim uvodom. Ovo je ta prečica koja je mrkli mrak po ovaj, pre tunela kad ja presečem, kad idem kući preko mosta. I da, evo vidite, znači krenuo sam, pratite ako vas ne mrzi, ali ne morate, maltene sunčan, lep dan. Evo koliko je vožnja trajala, sat i po do sada i, ovaj, i evo kako to sad izgleda. E, tako, drugari, da, malo sređujemo utiske, pravimo te videe, imam još par videa, što bi reklo, na lageru, tako da nećete ni imati utisak da ne vozim. Ove, pišite šta bi volili pre da vidite, hoćete pričamo o opremi koja nije profesionalna kod mene, ali eto, čime se ja služim kad je zima. Hoćete li da pričamo o svetlima? Ili da jednostavno nastavimo sa vožnjom i da, jako mi interesuje kako vam se dopadaju ovi uvodi što pravi mi ta moja priča. Malo delo je konfuzno, ja kad sam sebe služao, rekao, evo te budalo, ko će tebe razumeš šta si ti teo da kažeš. Evo i ovo svo pričanje do sada, ne znam ni ja šta je meni. Znam, spavao sam popodne i sad sam sa šlogiran, ne, oprostite mi, nije to tako. Ništa, like, share, subscribe, comment, blablabla, i to je to. U sledećem videu se vidimo i to vrlo brzo. Pozdravljam vas, ćao.